dan, dobri ljudi. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Vilić zapisi. Ova emisija će biti u nekoliko nastavaka ove prethodne, šta da radimo, takav je sled događaja i smatram da treba ostaviti zapis vremena u kojem se oni realno i odvijaju. Pre toga želeo bih da vas podsjetim da ovi moji kanali, Identitet 5 i ovaj Vilić zapisi, nisu monetizovani kanali, a da ja sve vreme imam određene troškove oko održavanja svega toga, pa ako možete, ko može i koliko može, neka mi malo pomogne da to ipak lakše savladamo, da ne vučem sam, što bi se reklo. Nije mi baš jednostavno. I da počnemo. Ova situacija oko Kaliningrada, Boga mi, vrlo ozbiljne tonove dobija. Počet ćemo sa jednom izjavom Lavrova, koji kaže: znate, kada je počeo drugi svjetski rat, Hitler je okupio pod svojim barjakom značajan deo evropskih zemalja, ako ne i veći deo, za rat protiv Sovjetskog saveza. Sada također, između ostalog, i Evropska unija zajedno sa NATO-om okuplja takvu savremenu koaliciju za borbu i, sudeći po svemu, za rat protiv Rusije. Sve ćemo to pažljivo pratiti. Sami ste svedoci kako u vremenu se pojačava retorika i kako ona postaje, ono što se kaže, bez ikakvih diplomatskih rukavica, bez ikakvih uvijenosti, što je i sasvim logično. Realan život počinje da udara po nosu i stvari počinju tako da zvuče. Imamo jednu izjavu isto tako Marije Zaharove, koja je komentarisala ovaj neki dan održani summit Evropske unije, gdje je došlo do proširenja, znači oni su primili status kandidata, dali Ukrajini i Moldaviji. Znači nema veze kakve norme, kakva je ispunjenja, primaj, trpaj. Kaže Zaharova: agresivna ekspanzija Evropske unije dovešće do nove krize u Evropi. Samo je konstatovala. Ali kaže i ovo, da zbog pogoršanja situacije vezane za konflikt u Ukrajini, zemlje članice NATO-a opasno balansiraju na ivici direktnog oruženog sukoba sa Rusijom. Znači, još jedna potvrda da ovo zaista dobija jednu dimenziju. U ostalom da vam kažem, nema tu meni lično nikakvog iznenađenja. Nešto sam bio znatiželjan, pa sam malo pregledao svoje stare emisije od prošle godine. Nemam jednu zapetu da pomerim u onome što sam rekao. I sve sam rekao šta će biti i kako će se razvijati. Sad, da li će doći to, i Bog Otac, što se kaže, ne zna, ali sve ide ka tome da bude. Da imamo neku malu, što bi se reklo, neku možda utehicu, gubernator Kaliningradske oblasti, Anton Alihanov, saopštuje da su se pojavile informacije da će Evropska unija uzeti u obzir obaveze i da neće sprečavati tranzit robe u Kaliningrad. Znači, pojavile su se informacije. Što lično mislim da tih pojava nema ništa, možda neki mali glas razuma u Evropi koji shvata šta sledi, pokušava nešto da preduzme, ali glavnu reč u svemu ovome vode Sjedinjene Američke Države i Ujedinjeno Kraljevstvo Velike Britanije. I tu niko nema bilo kakvih iluzija ko tu vuče konce i ko tu neku dinamiku uspostavlja. Što se mene lično tiče, smatram da ako bi slučajno došlo do nekakvog diplomatskog rešenja ovog problema oko Kaliningrada, da bi se mi onda našli u problemu, tako da iskreno
ja nešto ne navijam za to da se to bolje da tamo puca nego da puca ovde, pa svakom je njegovo bliže. Inače, ono što je meni interesantno, to sam juče, sinoć, što je noć, gledao bivši bliski saveznik Vladimira Putina, Andrej Guruljov. Imao neki nastup na ruskoj televiziji, pa je to preneo londonski Mirror, gde je čovek izjavio da će London biti prvi bombardovan u slučaju novog svetskog rata i obrazložio zašto. Pa da ga malo poslušamo, meni je bilo ovako interesantno i da vidimo kako to izgleda. Prvo ćemo uništiti čitavu grupu neprijateljskih satelita svemirskih, a neće nas biti briga da li će to biti američki ili britanski, svi su oni NATO. Drugo, uništit ćemo kompletan sistem antiraketne odbrane, gotovo 100%, ovi koji oni imaju. Treće, mi se nećemo zadržavati na Varšavi, tako Parizu, nego ćemo udariti direktno na London. Kristalno je čisto. Kristalno je jasno da će ovu operaciju vode Anglosaksonci i deo operacije će za kritično uništavanje gradova zapadne Evrope sve njihove energetske sisteme ćemo uništiti i na kraju Amerika i zapadne Evropa će nastaviti borbu bez gasa, smrznuti i tako da. Evo, ne prevodim do kraja. Потому что они совершенно не для обсуждения в прямом эфире нашего телевидения. И, наверное, рекове, да се о многим деталима тог русского плана не дискутуе на телевизии. Е, сад, шта мене било интересантно, da pogledam malo komentare na ovom sajtu Mirora, šta pišu dole oni gledalci. Prosto je neverovatno. Znate, u kom neznanju ti ljudi žive. Oni pominju kako oni imaju svoje minitmene, kako oni mogu da udare po Rusiji, po Sankt Peterburgu, po Moskvi. Kako to ne može samo jedan udar da bude, onda bi ima ih i komičnih koji govore, pa u Londonu i ne žive Anglosaksonci, slobodno udarajte Rusi, tako ima svega. Ali je zaista reč o tome da ta jedna koprena, ta jedna zavesa informaciona koja je spuštena na zapadnog čoveka, je takva da će to buđenje biti uzvrištanje. To je ono što ja mogu da vidim. Sve u svemu, taj trenutak je sve bliže i bliže i to se sad već meri satima. Ne dan. Mi smo se ovde dobro pripremili. Iskreno i jesmo. Barem se nadam da jesu pratioci ovog kanala. Jer od svega za neki rat mogući je najbitnija psihološka priprema. Pa čovjek zna da se orijentiše u prostoru, da se orijentiše u vremenu, a sad svakom od nas, kako Bog, da, i zapovedi. Sve vas pozdravljam i volim za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji. Živjeli.